Prošle godine smo u nekoliko navrata razgovarali ovako sa Slavicom Gregurić na njenoj tezgi ovde ispred kuće, jer sad kad je krenula Slavica do jeseni nema prekidanja. Znači, otvoreno 24 sata non stop. Da. Slavice, kad je krenulo? Kad se krenulo sa prodajom? Najpre dobar dan. Prvo dobar dan. Dobar dan, ja sam Slavica Gregurić iz Novog Slankamena. Prvoga šestoga smo otvorili. Višnje su išle ranije, prije i prošlo su. Hrušteve smo imali, sad imamo breskve i naredno šljive, kajsije, one nektarine i grožđe. Do 9. meseca će biti. Breskve, kakve su s obzirom na ove kiše i ove, imaju slasti? Imaju, odlično. Lepo smo ih oplevili, krupne su, četvorka, četiri ureda. S obzirom na ovu cenu od 120 dinara, jel kupuju Beograđani ili Slankamenci? Svi kogod stane, i Slankamenci, i Novosađani, i Beograđani, i dole je banja, i usput uzmu mnogo. Ima bolesnika dole i nose u banju. Valja poneti se voće. Da, i sveže je, evo vidite. Kad je to brano sve? Juče, evo. Sve je to sveže, da sutra opet idemo i da, lepo, koliko nabere muž, toliko ja prodam. Kako izgledaju voćnjaci, jel on stiže da radi? Pa stiže, zato što nemamo mi mnogo, samo jutro je po, a sin ima naviše, onda je, ima tri jutra, on ima one nektarine i onda je naviše, a mi tako malo uz penziju da imamo, mala je penzija, pa onda imamo tako.